Provod u Beogradu može! Pevačica Dara Bubamara oduševila je sve prisutne svojim izgledom i kreacijom koju je nosila, pa nam je otkrila da je u pripremi nova pesma i spot u kome će zablistati. Hvala vam puno, pa volim vas, ali nećete da vidite kreacije na novom spotu. Da, inače se jako sam umorna, došla sam sa snimanja spota, radili smo 15 sati. Znači, evo, to moram da najavim, zato što jedva čekam. Pesma mi izlazi nova 27. juna na YouTube-u, moj novi spot, 26. na platformama, a 28. premijera televizijska. Tvrdi da je nežna žena, sve dok je naravno neko ne isprovocira. Pa dobro, generalno, ja sam nežna žena, emotivna, ali isto tako mogu da budem jako bezobrazna i gruba, pogotovo ako me neko već rodite. Znači, ne znam što bi se nekako napravilo da ja nekog udarim, stvarno. Znači, ušla sam u tom bazonu, a neko pričala sam već svima da neki čovek napred aerodroma da su bili i policija i carine, svi on je mene izređao, kako ja brzo vozim, da neko mi treba vratiti sve što put. Ali da mi je rekao sam Daro, kako to voziš, da bi rekao i slučite i sin i brate, i sad kakav sam ja. Međutim, on je mene ono, kako sam ređao roditelje, ja sam na tog momenta da se prezio. Znači, počela sam na njega, on je dva metra i me ne pokričila. Udarala ga s ovom metru, prijavila je sebe i njega. Naravno, on je odmah da leta. Ali eto, hoću da kažem da ne volim takve situacije, nisam to navikla, jer bukvalno vi znate sami koliko mene ljudi normalni sve voli. Znači, ja ustanem svaki dan, ljudi me pozdravljaju, deci se smišljaju, mašu mi za auta i ono dođe neki seljak koji se sve kako to se a on je onda bio u šoku. Ovo je to sva mjesta, sam se izmila, on je ovako držao ruke. Eto, nije da tukam, on je ovako držao ruke. Bubamara je otvoreno komentarisala aferu oko pesme Provereno i generalno stanje na estradi. Ja mislim da, ne znam, to je neka estradija, neka neverovatna, neka obdivačna, neka mržnja, čudna energija. Ne znam, čekaj da se svađaju. Da li to rade namerno, da li to prave neki namerno to medijski, ne znam. Ali ja sam čula pesmu, ovo što je to je inače pesma Provereno, stvarno da sam pesma, tu pesmu je radila na moje neke posluče, neke posluče, to je što ja, u tom, je. Prva pesma, kraj tačke, dva njegova. Znači ja sam njima pomogla nastu, djekiju, to ne su tačna pesma, međutim, šta se tu desilo, ko je prvi snimio, ko je platio, ko nije, ja to ne znam. Ja samo znam da mi je to dobra pesma, ja mislim da je to i dobar marketing na Milicu, dobro za Anu. Možda da li je bilo to tako da mi je Ana to uradila. Ja mislim da nema potrebe za pljuvanje. U principu nema potrebe za tim, za ratovima. Da sam sve to znala, znate, ja imala ratove nekada i sa Lukas, sa Jelenom, na prešli svi to. Tako da nema potrebe za tim pljuvanje. Prepoznatljiva je po pozitivnoj energiji i po tome da nema neprijatelje i kolege sa kojima ne govori. Ja sam Novosađanka, ja sam pričam iz sebe, ima kolega koje volim. Ja sam jedina pevačica koju lajkuje i Ceca i Karleuša i Dragana i Brena. Mene svi vole, ja nisam u nikakvim klanovima ni piratovima. Znači, ko mene dira direktno, taj N, a da ovo je demencija. Ebe! Nije krila da je srećna i zaljubljena, a šta je još rekla o novom dečku, pogledajte u nastavku. Ali ću ti reći da sam jako srećna. Mislim da nikad nisam bila srećna. Ali celim svom životom, znači, ostvarena karijera, energija, pesma nova, na prvom mestu predivan sin, koji je predivno biće, dobro, pametno, vaspitano, divnu porodicu, divnog dečka, divnog bivšeg muža koja podržava sve kako treba.